Vladimir Tomović povukao se iz javnog života i posvetio porodičnom biznisu, bazenima koji je izgradio na svom imanju. Tomović je zadovoljan kako mu prolazi ova letnja sezona. Mogu da prokomentarišem kako je kod mene, pa onda šta ljudi pričaju. Kod mene je bolja sezona iskreno. Ljudi koji su bili prethodnih godina rado se vraćaju, nove ljude imam na imanju. Kod mene je bolje 20-30%. Ja upoređujem po pazarima bolje nego prošle godine. Tomović je isprozivao bivše reality učesnike koji zarađuju na TikToku putem mečeva i poklona koje dobijaju. Nije lakše, moraš da budeš budala. Moraš tamo nekome da pominješ ime, da mu se zahvaljuješ za gift i like, vidim da im šalju neke brkove, iskreno nisam u tome, ne pravim se lud, znam dosta toga o tehnologiji. Ali i dalje ne mogu taj fenomen da shvatim, da ti nemaš komšiju, druga, prijatelja. Kome ćeš da daš novaca koji je u nekoj materijalnoj oskudici? Nego da daš nekom degeneriku iz realitija da mu šalješ 5 evra. Nebitno, 5 evra, 5 evra. Imaš ispred prodavnice svake lokalne one ljude, pa počasti ga pivom, daj detetu nekom za čokoladu. Meni je neshvatljivo da neko mečuje sa nekim i da mi kaže da je za 20 minuta razgovora zaradio 1000 evra. Mi smo obolela nacija. Ja bih stvarno voleo da upoznam jednog čoveka. Neka dođe kod mene na bazen, ima besplatan ulaz i ručak kod mene. Samo da upoznam čoveka koji je nekad nešto nekome giftovao. Da vidim kakav je to sklop. Da vidim koja pobuda je njega naterala da nekome da 5 evra. Tomović je potom prokomentarisao i u kakvim je odnosima sa Ivanom. Mediji su pisali da su njih dvoje navodno raskinuli, a sada je Vladimir otkrio istinu o njihovom odnosu. O svom privatnom životu ne želim da govorim. To što vi slikate ili ne slikate, što uhvatite, to je vaša stvar. Ali od mene nećete čuti ništa. O njoj mislim sve najbolje, žena za poželjeti. Jednu ružnu reč za tu ženu nemam da kažem i to je to. Odgovorit ću ti na pitanje. Nisam se dugo video sa Ivanom. O njoj mislim sve najbolje. Jednu ružnu reč za tu ženu nemam da kažem. I to je to, rekao je Tomović.